Gospodin Đokiću, dobro večer. Dajte već. Moram da kažem da dugo sam u košarci, čak sam je bio pre godine predsednik kluba kad ste vi igrali košarku i protiv Pirota. Pratim vaš rad i kao trenera, na neki način poštujem sve ono što radite i drago mi je što ste u Pirotu, a još draže što ste u košarci na ovako kreativan način. Hvala na lepim rečima. Ja sam reprezentativni trener, selektor, poziv prijatelja iz Saveza da otprilike obiđemo sve regione po Srbiji, da vidimo otprilike uzrast 2001. 2002. godište, da odradimo te neke osnovne edukativne treninge, to su i neki prvi selektivni trenzi, da ti dečaci otprilike i vide neke moderne tendencije u košarci i da mi u Savezu imamo uvid u te nove mlade igrače, da ih selektujemo i otprilike da vidimo ko je spreman za reprezentativne akcije. To je ta srpska priča, da, koju neću više da ulazim. E sad ova naša pirotska, sećam se još kad ste igrali ovde, znam da mnogo znate sigurno o pirotskoj košarci, malo pre sam se video sa Karijem, on je slučajno tu sada, tako da verujem da ste izabrali pravi grad za domaćina. Svakako, pričati o Pešiću je zaista jedno divljenje prema jednom velikom čoveku i treneru i legendi jugoslovenske i srpske košarke. Drago mi je što smo ovde u Pirotu, koliko ja znam, klub je jako ozbiljan, jako ambiciozan. Ponovo stabilan. Ponovo stabilan, što je najbitnije. Želim od srca da se što pre oformi ekipa koja će konkurisati za visoke domete, što u prvoj dve, što u prvoj A ligi ili i više, ko zna. I treća tema, da zaokružim i više neću da vadiram. Da, Pirot je grad sport. Urađeno je mnogo, lokalna samouprava je uložila značajna sredstva u objekte, dosta se ulaže u sport, zatvoreni bazen je napravljen, ima mnogo terena i za košarku i druge sportove, tako da i ovo što ste vi sada ovde je još jedan doprinos Srbije, rekao bih, Pirotu kao gradu sporta. Jeste, i stvarno onako su svi prijatelji iznenađeni, uslovi su fantastični, pričamo o košarci, zaista Savez, ja lično, ali pre svega Savez će učiniti sve da pomogne i grad i klub i učinit ćemo sve da i u narednom periodu odradimo što više ovakvih selektivnih edukativnih treninga, učinit ćemo sve što je do nas. Želim puno sreće i uspeha. A ja vam želim mnogo sreće i dalji razvoj i uspornu košarku. Hvala.